Na stadionu Sloge u subotu 16. oktobra odigrano je 10. kolo zone Podunavsko-Šumadijske. Sloga 33 je rezultatom 8:1 pobedila fudbalski klub VGSK iz Velikog Gradišta. Slobodno možemo da kažemo nesvakidašnji rezultat za jednu fudbalsku utakmicu. Kakvi su tvoji utisci utakmice? Pozdrav svim gledaocima i da čestitam ekipi VGSK na fer i korektnoj igri. Pa sigurno posle ovog poraza u Markovcu morali smo se trgnemo i morala je ta reakcija da se napravi. Ušli smo 100%, svaki igrač je dao i preko toga i rezultat, na vreme smo otvorili utakmicu i rezultat je sam po sebi došao. Još jednom čestitke mojim igračima, stvarno su odradili sve ono što smo se dogovorili u slačionicu i kad tako izađemo, kad smo svi 100% skoncentrisani, samo ovako može se odrazi na samom terenu. Kako je situacija za sljedeću utakmicu i plan? Pa imamo malih kadrovskih problema i pred ovu utakmicu i sljedeću i sa kartonima, malo i sa povredama. Neki igrači nam se vraćaju, neki će morati da pauziraju, tako da idemo utakmicu po utakmicu. Svaku utakmicu idemo da pobedimo, da zadržimo taj korak sa te prve tri ekipe gore i nadam se sa tom eventualnom pobedom u Orašju da ćemo još više da se približimo samom vrhu. Odlična partija petrovačkih fudbalera Sloge, 8:1, kakvi su ti utakmice? Pa, šta da kažem, lepo je kad se ovako završi utakmica, visok rezultat, prvo po vreme, pravo kažem, morali smo da imamo reakciju posle jedne izuzetno loše partije u Markovcu, moram to da priznam, gde smo bili jako onako inferiorni u većem delu utakmice i ovo je bila onako jedna, kažem, utakmica za vađenje, da se pokaže da je ekipa posjeduje karakter. To smo im pokazali prvo poluvreme, mislim da je 37. i 8. minut bilo 7-0. Opet ponavljam, kad izađemo svi maksimalno angažovani sa energijom, donesemo energiju na teren, mislim da rezultat, sem neke okolnosti drugih, ne bi trebalo da izostane. Tako se ovaj put pogodilo da smo otvorili utakmicu na vreme u 7. minutu, čini mi se 10:2 i da je posle do poluvremena bilo mnogo lakše. Utakmicu 11. kola zone Podunavsko-Šumadijske Sloga 33 gostuje ekipi Mladi Borac u Velikom Orašju.